Ćao, Zaviki, ja danas sam tu za vas sa novim videom i danas vam snimam video kako to farbati kosu nakon kane. Prvo, odmah na početku da kažem, ako vidite da mi je ovdje nešto crveno, malo pre sam se počešala i pošto imam jako osjetljivu kožu, sada to izgleda kao da sam preživjela ne znam nija šta, tako da se nadam da u moje crvenilo na vratu neće odvlačiti pažnju i da prosto znate razlog da ne mislite me neko, ne daj Bože muči maltretira. Ali, uglavnom, poenta ovog videa danas je kosa. Ja sam jako, jako davno, još na početku svog YouTube kanala, snimila video o tome kako ja to farbam kosu kanom i bukvalno od tada stalno me pitate da li ispod nekog videa na Instagramu, kada snimam neki Q&A, pitate me prosto da li koristim kanu, kakva su moje iskustva, da li može farba posle kane i slično. Tako da, s obzirom da više kanu ne koristim, htjela sam da vam ispričam prosto cijelu tu priču i da podelim neko moje iskustvo sa vama. Nisam frizer, nisam nešto previše stručna, samo dijelim prosto svoje iskustvo i ono šta se, kako su se meni prosto stvari odvijale i šta se me nekako zaključilo kanju i svem ostalo. Prvo ću se malo stvrnuti na to zašto sam ja koristila kanu i koju sam ja to kanu koristila. Ja sam koristila onu kanu koju možete kupiti u DM-u u onim malim kesicama, mislim da je cijena nekdo oko 60 dinara. I koristila sam prvo tamno brown, onda sam prešla na ono kao lešnik. Imate, mislim, crvenu koja se meni pokazala jako loše, jednom sam isprobala i uopšte nema nešto dobar pigment i ima crno, crno nikada nisam koristila. Meni je kana bila super opcija zato što kana ne šteti i na nikakav način neće oštetiti vašu kosu i ne može prosto da vam škodi jer nisu hemikalije nikakva ona kao priroda. Bilo mi jako jednostavno, jeftino, lagano i prosto ja sam htjela se farbom u tamno brown i to mi je bilo super opcija. Imala sam ja neke izlete još pre u srednjoj školi, pre nego što sam još i krenula da snima za YouTube, kada mi je jedan deo kose bio crven, to sam farbala farbom koja mi je jako isušila taj deo i od farbe sam odustala i skoro sam se preorijentisala na kanu. Kana, prosto verujem da ona prava, prava kana koja možda može se kupi u Indiji ili nešto što baš nije dostupno na našim proizvodima, proizvodim, našem tržištu, mislim da je ta kana puno, puno jača od one koju mi možemo da kupimo i s jedne strane meni to bolje zato što je kasnije lakše raditi se kosom koja je tretirana kana. Ono što kana radi jeste da ona kao pravi dodatan sloj na vašoj dlaci i zbog toga je kasnije bilo kojim proizvodom teže da se prodre u samu dlaku. Ja sam, kažem, godinama koristila kanu i negde prošle godine sam ja odlučila da prekinem da koristim kanu zato što želim da pređem malo svetlju boju. Ne želim da se farbam u plavo, ja sebe ne vidim prosto kao plavušu, ali prosto želim da pređem u one toplije i svetlije malo brown nijanse, a ja sa kanom to ne mogu da postignem. Ja sam od početka znala da kada sam krenula sa kanom, ok, koristim kanu i to je to. Znala sam da ja sad ne mogu da odem i da odradim ombre. Verujem da bi mi to oštetilo kosu ili bi boja bila jako čudna, zato što ako se stavi blanš na dlaku koja je tretirana kanom, često može da izbije taj zeleni pigment od kane, tako da ne bih baš se igrala sa tim. Ono što sam ja uradila, ja generalno kada sam koristila kanu, ja nikada, to jest ne nikada, u početku sam ja, da kažem, pravila grešku, odnosno kad god bih se farbala, ja bih farbala cijelu dužinu. Vremenom shvatila da nema potrebe, da mi kosa bila previše tamna. Moja boja kose kakva je trenutno nije realno ovo što vidite na kameri, prosto totalno drugačije se snima. Moja kosa na kameri bukvalno izgleda skoro crna, ali nije tamno, tamno brownije. Ima neke svetlije onako dijelove, negdje samo onako malo kao šarana, ali u principu nije ovako tamna kao što je to na kameri, eventualno nekim slikama na Instagramu gdje je malo jače svetlo, možete da vidite kako moja kosa izgleda. I ono što se meni kod kane ne sviđa, to je dosta i kod moje prirodne boje, što ja imam taj crveni pigment koji tako izbija i na suncu mi onako kosa stvarno izgleda kao da gori onako crveno, tako da bih ja to malo volila onako da smanjim i zbog toga sam ja odlučila da se prešaltam skroz na farbu. Ali uglavnom, šta sam ja uradila? Ja sam prvo, znači davno, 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 pre možda nekih 5 godina, farbala cijelu svoju dužinu i onda sam u jednom trenutku presekla, shvatila da nema potrebe, da mi je previše tamno boja i da mogu tu tamnu brown koju ja želim da postignem time što ću samo farbati izrastak i to je bilo tako. Kada se ofarbam, znači prvo do prvog, drugog pranja, taj deo kose bi bio malo tamniji, ali s obzirom da ide na prirodnu, onda je to bilo bolje. Moja prirodna boja, ja ne znam da li vi sad ovdje vidite moj izrastak, moja prirodna boja je brown, ali koja vuče dosta nekako na sivu i dosta onako nekako beživotno, ima neki zlatni ocik koji se meni nešto ne dopada, tako da je neka totalno ono nedefinisana boja i boja koja se meni nikada nije svidjela i ne bih se vraćala u svoju prirodnu, tako da ta ideja mene nikada nije nešto posebno ne privlačila, se ja sad kao vratim u prirodnu, meni je brown nekako najljepša i ja se tako najljepše osjećam.
Ali uglavnom, znači ja sam farbala dugo, dugo, dugo samo izrastak i to je bilo super zato što sam znala da ovaj donji deo kose prosto meni nije više natrpan kanom i da se ona vremenom ispira, ali ostaje intenzitet boje prosto, zavisi kakav je podlog, ali meni se boja onako dosta dobro držala. Ja sam onda prošle godine, negde u martu mesecu čini mi se, odlučila da budem sama svoj majstor i da zvanično prekinem sa kanom. Kupila sam farbu koju sam uzela, ne sećam se, u nekom vlogu sam ja to snimila. Ako uspem da pronađem tačno koji je vlog, ja ću vam ovaj ostaviti ispod, ako vam to nešto znači. Neku luralovu farbu, čini mi se da sam uzela, neku najsvetliju možda brown i prefarbala cijelu kosu. Na mojoj kosi je to izgledalo dosta tamno, to je otprilike ono nešto što ja sada imam, zato što sam imala tamnu podlogu i automatski to delovalo dosta tamno, ali mi se svidalo što ovaj gornji deo je onako kretao postepeno da bude svetao. Ja sam onda nastavila farbom, da farbam svoj izrastak. Ja se farbam možda na tipa 2 meseca, nekad mesec dana, nekad 3 meseca, kako kad, bukvalno, ono, kakva mi je situacija, eto tako uzmem i ovaj odradim, nije mi neka drastična razlika u boji, pa da sad nešto moram da se ovaj opterećem. I onda sam januaru, da, mislim, da, u januaru ili početak februara ove godine sam otišla kod frizera i pričala sam prosto sa frizerkom. Ja sam njoj pokazala neke svoje ideje, ali ona mi je tada prosto žena objasnila, ona konkretno nije radila sa kanom, ali iz nekog njenog iskustva da ako želim hemijski da dođem do svetlije boje, odmah iz prve, da bi to podrazumevalo ili blanš ili neki priliv ili nešto što može u nekom trenutku bude previše agresivno za moju kosu i da ona ne može da mi garantuje prosto kakav će biti rezultat. Meni boja kose nije najbitnija po svaku cenu i ja sam onda odlučila da prosto je meni bolje da ja polako krenem na farbu dok ne budem sigurna da je meni skroz otišao taj deo koji je bio pod kanom i da onda prosto farbu mogu da izvlačim neke svetlije boje. Tako da onako, ceo taj proces prelaska sa kane na farbu je dosta, da kažem, dugotrajan i bolje, i moj vam je savjet da biste se sačuvali svoju kosu, da idete prosto korak po korak. Moja kosa je sada svetlija nego što je bila sa kanom i opet kažem, nažalost, vi preko videa ne možete to da vidite jer na svakom snimku moja kosa izgleda skoro pa crno, ali nije tako. Tamno jeste, ali nije crno. Tako da ja sam, kažem, krenula postepeno. Kada sam otišla ovaj kod frizerke, ja sam opet kupila farbu, uzela sam. E sad, ako nađem sliku, ostavit ću vam. Isto mislim da je bila neka L'Orealova farba koja ima dosta ulja, tako da mi ništa nije oštetila kosu. Meni je kosa što se tiče kvaliteta ista. I ta boja je neka najsvetlije brown koju sam je uzela, jer sam znala da svaku brown koju ja uzmem meni će ispasti tamna zato što imam tamnu osnovu. Tako da je moj neki plan za naredni period da ja prosto nastavim da se farbam sa tom najsvetlijom brown. Znači, bukvalno mislim da se zove baš svetlo smeđa ili nešto tako kako su oni to već preveli. Najsvetlija zato što onda na moju prirodnu će to onako izgledati ok, a da mi ovaj dole deo ne odu crno. To je meni bilo bitno. Prvi put kad sam se ofarbala opet sam bila jako tamna, ali to se onako vremenom polako ispere. Naprimjer, slike moje na Instagramu sa Islanda, ja sam se bukvalno ofarbala 3 dana pre nego što sam otišla na Island, tako da mi tu boja bila baš onako tamna, a sada je već svetlija kako se to ispire. Tako da sam ja sada trenutno onako malo na nekim mestima, da kažem, i šarena, u smislu da mi izbija negde u ovom donjem delu tu gde je bila kana, ali nije nikakva drastična razlika, nije ništa veliko alarmantno i nije sada vi mene prvi put vidite, ono da me vidite na ulici i kao jo, farbala si se, nešto drastično menjala, nisam. Ali kažem, nije tačno da posle kane vi ne možete da koristite farbu, možete, znači neće vam se spržiti kosa ništa, ali prosto polako pređite na neku boju koja je najsličnija toj boji koju ste koristili. Ja planiram da, kažem, prelazim u svetlije i možda nekad odradim neki, ne konkretno ombre, ali neki balijaž ili neki kao pramenčiće, neki preljeve, nešto svašta se meni tu dopada, ali opet varijacije na temu brown boje, ali u ovom trenutku idemo onako korak po korak. Tako da, ako želite da prestanete da koristite kanu, moj vam je savjet da uzmete farbu koja je najpribližnija toj boji i da onda postepeno pustite prosto kosu da raste, da tretirate kosu farbom i da onda prelazite na nešto svetlije. Takođe, super bi bilo ako želite da pustite samo vašu prirodnu, ali ako vam je drastična razlika ili vam se ne dopada prirodna boja, prosto mislim da i sa farbom možete ok to da odradite. Kažem, ja se nisam usudila da uzimam blanš i da probam na kanu. Jednom sam zapravo šta sam jednom uradila kao eksperiment i videla sam da to baš ne funkcioniše najbolje. Jovana moja je htjela da posvetli krajeve i kupila je, isto mislim da je L'Orealov neki set
baš nešto zombre se zove, gde kao dobijete, mislim da je kao hidrogen, kao blanš, nešto je pomešano i neki prah, pa se to nešto pomeša, ima ovako kao češljić i onda vi sa tim prolazite kroz kosu i ja sam njoj taj kao tretman odradila i tom prilikom sam uzela jedan svoj pramen i samo na jedan pramen to namazala da vidim kako će izgledati. I kada sam skinula, izgledalo je dosta onako narandžasto, što nije moja prirodna boja. I onda sam znala da dosta ta kana izbija i da ja ne bih bila skroz narandžasta, jer mi to stvarno nije cijenio u jednom trenutku. Ja sam onda shvatila, pošto to opet nije neki previše agresivan tretman, jer je nešto što je za kućnu upotrebu, nešto što sami možete koristiti tako da nije previše jako i prosto neće vam nešto mnogo oštetiti, ali kad sam ja videla da sa tim meni dosta onako narandžaste izbija, ja sam jednostavno odlučila da, znači, prosto idem korak po korak. Tako da, ako samo prosto želite da ne koristite više kanu i da uzmete farbu, a da je približno boja, da možete to uraditi, ništa vam se neće desiti. Prosto nije tačno da ako farba dođe u kontakt sa kanom da se nastane neki haos, ne. Ali ako želite, kažem, opet da prelazite u neke svetlije boje, prosto je potrebno dosta strpljenja, korak po korak i da ne radite odmah agresivne metode, jer mislim da biste oštetili kosu. Ili eventualno ako hoćete eksperimentišete da uradite donji deo kose koji vam neće biti žao došiša tako se znate situaciju. Ali ja opet kažem ne bih išla na to da oštećujem svoju kosu zarad boje, prosto ići ću postepeno. Tako da kažem farbu koju koristim, eto neka ta L'Orealova najsvetlije brown koju sam uzela i to je bilo to. Prosto ne razumijem se na što farbe, ali ja to u tom trenutku sam to uzela i kao to mi je bilo skroz ovaj. Ok, nastavit ću tako da se farbam, a onda kada prosto budem znala da mi je 99% moje kose ofarbano i tretirano jedino i samo farbom, da nemam više delove sa kanom, onda ću prosto da odradim i neki taj tretman, nešto da posvetlim, ali to neću da radim sama, to ću se prepustiti frizeru svakako. Jer opet, kosi je potrebno vreme dosta da izraste. Ja sam negdje, kažem, početkom prošle godine i za godinu dana meni sigurno ovoliko kose nije poraslo, tako da morat ću još ovaj malo da se strpim, ali mi sad nemamo onako drastičan prijelaz kao gde sam krenula to farbom, a gde je bila kana, prosto ne vidi se sad kao linija gde je to dokle bilo i lepo je kosa primila tu farbu ovaj, koja je išla preko, nije sad kao da je odbijala, da je totalno drugačije, da je šareno ili nešto nije, tako da, eto, to je neko moje iskustvo. Htela sam onda podelim sa vama, pošto me, eto, kažem, stalno me pitate za kanu, pa eto, prosto da znate. Iz kane je teško izaći, to je činjenica u smislu drastičnih promjena boja, ali malo po malo i postepeno mislim da nije ovaj nikakav problem. Meni se svakako nigde ne žuri. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Eto, htjela sam moje iskustvo prosto da podelim sa vama. Nadam se da vam se to dopalo, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!